Savremeni život puni obaveza i često nemamo vremena jedni za druge. I tek kada se neke ružne stvari dese, ljudi uspiju da odlože svoje obaveze i budu tu za svoju porodicu. Tako smo i mi, kada su nas nažalost neke ružne stvari okupljale, ostavljali svoje obaveze i bili tu jedni za druge. I tada smo dali obećanje jedni drugima da ćemo staviti život i zdravlje koje nam je Gospod dao i nalaziti više vremena jedni za druge, da nas ne okupljaju samo ružne stvari. Tada slavimo svaki rođendan, sve lepe stvari koje možemo da obeležimo i gledamo da se što češće okupljamo. Zato smo sada došli kod Zore da proslavimo njen jubilarni rođendan i sa njom i najbližima obeležili ovaj lep dan. Tako i vama želimo da vas neke lepe stvari u životu okupljaju i da se zahvaljujete Gospodu na svemu